Ja vlog zapostavila i zaboravila. Neću ništa da vam kažem. Samo ću vam reći da imamo jedan genijalan video. A da sada, tek! Ne, sad mi je malo i sramota šta ćemo da snimamo. Zato što, ovako, Ruša je došla danas kad si došla u pit. Da. Prvo su imali trač partiju u života. Znači, samo vas još nismo govarali, šalim se. I onda posle toga snimamo Rušin video i sada moj koji će da bude i naši smo ti outfit za promociju. Sve smo uradili. Baš smo bili produktivni. Da, danas smo sve završile, tako da jedva čekam da vi gledate. Ja sad imam da kažem jedva čekam da vi gledate ovaj video. Toliko od mene. Idemo da snimamo. Pa se javljamo posle, bit ćemo poprilično raspoloženo. Tako je. E, pa mi smo završili drugi video. Šta imaš da kažeš? Evo ovako, što tiče mog videa, imam da kažem da sam saznala dosta stvari o Ruži. Mislila sam da znam dosta toga, ali Ruža je prosto jedna knjiga bez kraja. Tako da uvek možete saznati nešto novo. A Ruža inače planira da me napusti sad i da ide nekde. Da, si me spremala za... Jesam, kako mi... Sad nećemo to da kažem. Spremala si me za jednu priliku. Za jednu priliku sam te spremala i sad Ruža ide za tu priliku. Tako je. Tako da, da, ali ja jedva čekam da vi gledate ove videa, majke. Ja jest. A pogledaj ti nazve, molim te, znači... Ne, raspunam te kokoške u 9 uveče, znači kao da je, ja ne znam, 3 uvetru. Kao da smo ne znam šta radile, danas se ne snimale 2 videa. Dobro, ali jesam bile produktivne, jako. Dobro, ti ja smo radile jako puno. Ljudi! Umnog posla smo dosta radile, razmišljale smo o promociji i tako što ćeš da bučeš. Tako je, jesmo im rekli da mi ti oblačiš za promociju, a našli smo još jedan styling, inače. Isto da, ja zvanično sam sad Ružin stilista, znači džabe vam CV što ste radili za nju, nećete se vratiti na ovu poziciju. Ovo je moja izabrana dizajner. Tako je. Ja sam rekla da je debilo što se ne bavi više tim, jer ima, ja od svega što sam gledala u zadnje vrijeme ima najjače stvari. Potrudit ću se zaista da ćete od sebe, svesna sam da sam idiotkinja posljednja, tako da Ruki Ru ima styling i za promociju i za... Sutradan za jutarnji program, gledat ćete sve. Sve ćemo da vam najavimo. Tako da, ništa. Ja još malo krećem i to vam je to. Ljubimo vas. Ćao! Ćao! E pa ljudi, dobro jutro, dobar dan. Ja vam juče ništa nisam snimala, s obzirom da sam juče imala nervni slom 1, 2, 3. Onda smo bili u studiju, onda smo radili. Juče sam videla svoj novi spot i genijalan je. Mislim, mi kad ovo budete gledali, mislim da će izaći. Ali ajde, vidjet ćemo kakav je plan i program. Dakle, šta se dešava? Evo nas na doručku, sad imamo u kafeteriji. Znači, otkrili su mi neku novu vodu, to želim da... Sorry, podelila sam s vama pre neki dan da sam mi otkrili novu vodu i sad sam je opet uzela. Sviđa mi se ova nova voda, tako da ako sedite u kafeteriji probajte tu novu vodu. Ne znam kako se to ne teče. Biser La Perla. Tako, to vam je to. Otišla sam do styling za promociju, pa da ću se kad dođem kući. Lea me oblači, tj. Nosim novu Leinu kolekciju koja još nije izašla za promociju, a onda stavam, pošto imam jutarnji program, onda nosim isto Vinehall, ali vidjet će to delo. Da ću se da vam pokažem kad dođem kući. I ništa, čekam na doručak. To je to. Ništa. E, hrana stigla. Samo da jedemo, pa ću vam se javiti kad dođem kući. Ja se osjećam trenutno kao da pravim, slobodno, ja se osjećam kao da pravim 13. rođendan na promociju pesme, genijalno! Da, ovo je stanje i dešavanje, sutra je promocija, ide didule! E pa ljudi, dobro jutro, dobar dan! 16.8. pogodite kome je danas rođendan, bože da, meni! Srećan mi je 22. rođendan. Ja sam juče radila do 4 ujutru. I juče mi je baš bilo lepo, ali taj da vam nisam snimala. A vidite što me probudilo jutros. Sad ne znam kako vi možete da vidite odavde, ali mene ovo probudilo jutros. I da, baš mi je lepo, jako mi je lepo počeo dan. Ali danas je zapravo promocija pesme i moj rođendan i nema šta nije danas. Tako da sam ja, to je sada krećem u Icon. Tj. Idem prvo da ostavim ceće, pa ja krećem u Icon na frizuru i danas počinje spektakl, izlazi nije da nije, tako da pomozi Bože, jako mi je lepo počeo rođendan, ako je ovako počeo, sve je top. E pa ljudi, ja sam stigla u Icon da zakačimo kosu, pokupili smo Voju, Voja otišla da mi kupi nešto da jedem, pošto mi je malo pre bilo malo muka u kolima. Tako da, stigla sam u Icon da zakačimo kosu i da polako počinje ovaj dan. Pa da. To je gladno, to se sprema. Znači, da se razumemo jedan zdravo, gradite... Gladno, ali zdravo. Nećemo da dajemo reklame, ali zdravo, da. Da, zdravo, jedemo, spremamo se, došli smo u Icon, gdje ti vam da radimo kosu, da kačemo pizze, opravimo kosu, ja ovo ne znam da otvorim, zabranili smo i društvene mreže, ne da
slike, mrežama i tako sve. Nema storija, nema ništa. Pesma je već uveliko izašla za vas koji gledate ovo, tako da... Ja imam grozu da već uvijek. E pa ljudi, kosa je gotova. Jako dobro izgleda. Tako da, idemo pravo kod Slavice na šminkanje. Pa vam se javim tamo. Videla sam slike sa svate divne. A znaš kakve imaju slike s tomom i latinom? Znači, ludilo to. E pa ljudi, mi smo došli kod Slavke. Ćao! Znate da kad se šminka, znate kome šminka? Naravno. Kao da, spremamo se i... Jao, ljudi, zapravo neko ludilo. Ti kaže, šminkaš, mora bude ludilo. Da. Tako da... Pravimo ludilo, to smo izlazi za pola sata, meni nije dobro. Nije mi dobro, to imam da kažem. Ja jedno čekam, samo da znam, znaš kakav je spot. A pesma? Medijima, reporterima, mojim saradnicima, prijateljima. Hvala apsolutno svima koji su došli na promociju. Mi smo došli u Buena Vida da proslavimo moj rođendan. Ovdje je moj najbolji drug. Koji je tu danas ceo dan, sad ću da vam okrenem kameru. Dakle, dešava se jedno proslavljanje rođendana. Hoćemo da nazdravimo. Za sve što nas čeka i što smo prošli. Jano! Ljudi, aj za vok od mene, ko je rekao živeli? Živeli! Ja samo imam da kažem hvala veliko, apsolutno svima. Ne znam više šta bih rekla, ja sam na trećoj margariti, tako da ovo je... Ovdje se ja isključujem. Sad kreće spektakl. Dakle, jel te moj rođendan? Čekam otvaranje poklona. Otvaranje poklona će se desiti, to ti je jasno. Biće svega. I to vam je to, ne znam šta bih drugo rekla, to ću vam sutra kad budem došla sebi pre nego što odem na jutarnji program, da vam ispričam sve. A sad hrana kreće. E, epizoda, meso, hrana, večera, e sve okej. Okay. Zadovoljna? Kupit ćemo novo. Kupit ćemo novo. Kakav je ukus? Sve je sjajno, meni je odlično. Obušao. Borise. Tanjir je prazan, tako da sve jasno. Isto, isto. Zadovoljan. Ljudi, Lato, se javite kod mene za vlog. Jooo! Tebe čekam. Ajde ovako,
ko je rekao živeli? Živeli! Živeli! Posle koliko godina? Došla je Ruža, kasnim Rupić. Ma nema 8 godina. Moramo opet snimat balkanske i ne balkanske pjesme. Sad sam naučila pjevat malo bolje. Da je mogu, da je mogu da i ole... Ne, ne, nešto ispali. Da je mogu i ole parirat. Pa popove su pop, to ja kažem. Popove su trep. Izvini, nemoj... Posle koliko godina ti ja ponovno gledaj YouTube? Poslije, previše. Ne smije se ponoviti ova razlika više nego. I ja, ja kratko izgledati. Da. Ja budem to. Da. Ja se isto vraćam na YouTube. Hvala ti. Jer moram. Hvala Bogu, mašala. Kuća svima da pre... A gdje ti je pičke? A nemam ga više, ali čekaj, čije je ovo? Samo ću kucu. Živa bila. A ovo ćeš da pijem. Jel to džin? U, imam traume od džina. Ovo nije džin, šta je ovo? Margarita. Dobra je. Živa bila. Hvala. Ništa. Volimo ružicu, ružicu. I svi slušajte Nije da nije. Na svim streaming platformama. Rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela. Ti srećna nam bila, živela, živela, i srećna nam bila, živela! Bravo! Bravo! Ja vama moram da pokažem šta je meni stiglo. Divno. Jedna kupovina se upravo dešava. Ja rekla Ruža Rupić starter pack. Kokta, voda, kozmetika i eventualno neka hrana. To je to. E, ovo bi bilo to. Samo zdrava hrana. Tako da, fali samo povrće i meso. I to je to. Javljam vam se Ruki Ru iz ovog sad momenta koji se dešava, pošto sam upravo izašla iz montaže i shvatila da naravno da nemam kraj vloga kao i nikada do sada. Imam da vam kažem nekoliko stvari apropo rođendana, apropo pesme, apropo spota. Prvenstveno da počnem od toga da sam mnogo zahvalna svima koji ste pogledali pesmu, preslušali pesmu, na svim komentarima, na svemu. Ne sećam se da li je ikada od kako sam počela da snimam pesme i ostalo, da li je ovoliko bilo dobrih komentara, pogotovo što se tiče Twittera, tako da pozdrav za celu Twitter ekipu. Iako me prozivate za štikle, ali morate da shvatite da nisam mogla u 3 dana da nađem štikle koje bi mi odgovarale, a da su zlatno crne. Tako da sam iskopala štikle od pre par godina. Druga stvar, hvala svim mojim prijateljima, saradnicima, mom društvu, novinarima, Sedmoj sili, svima što ste mi ulepšali 16.8. Ovo mi je bio jedan od najlepših rođendana ikada. Jako mi je drago da vam se pesma sviđa, jako mi je drago da je slušate, izlazi na streaming platformama, ja se nadam kada ovo budete gledali taj dan, ako ne sutra, poslali smo, tako da samo čekamo da krene, tako da kače na streaming platforme. Hvala vam što se snimate uz sound na TikToku i snimajte se što više, ja sve kačem na story, sve gledam da napravimo trend od ove pesme i da nije zaživi. Ja se nadam da se uskoro vidimo na nastupima širom Srbije, širom Balkana, dijaspore, svega. I želim da vam se zahvalim na svemu. Ljubim vas puno i voli vaša Ruža Rupić. Sutra se vraćamo vlogovima, snimala sam otvaranje poklona, sve izlazi ovih dana. A ja ovdje moram da napravim odjevo za ovaj video. Volim vas najviše na svetu i vidimo se za 2 dana u novom videu. Ciao!